gradonačelnice, evo, Niš je još jednom, da kažemo, na toj mapi atraktivnih turističkih destinacija, a i filmskih za snimanje filmova, pa je krenulo i snimanje ovog zanimljivog filma Srpska američka koprodukcija. Mislim da je ovo treći film koji se snima u našem kraju za ove 2,5 godine koliko rukovodimo gradom i kada stigne upit bilo koje strane kompanije, mi se jako obradujemo jer mislim da zaslužujemo da budemo i deo svih tih centara filmske industrije, posebno zbog predivne prirode koju imamo i naravno i ljude imamo, zašto da ne, i drago mi je što se producenti odlučuju, uopšte reditelji, da dođu u naše krajeve i da im Niš i uopšte ovaj kraj bude mesto gde te kadrove beleže. Drago mi je što se okupila jedna ekipa mladih ljudi, pre svega naših južnjaka, reditelji iz Zaječara, glavni glumac iz Bojnika i mislim da će to biti jedan lep, da tako kažem, obris ne samo Niša, već i našeg juga u Americi, ali boga mi i za našu publiku mislim da će ovaj zvuk trube daleko moći da se čuje.